se zoveš? Danica. Danica, koliko godina imaš? 9, uskoro ću 10. 9 godina. I jesi sa 9 godina već spremna da mesiš kolače, da praviš hleb, ili to znaš? Pa, došla sam ovde da naučim. I šta si naučila? Naučila sam svašta, naučila sam pitajuće vrijake i uvijek uzmanjeću da pokažem ovakvim. I ti si spremna potpuno da sad zamesiš testo, da napraviš ono što želiš i da obiješ gotov proizvod, ili tako? Da. Super, ili teško kada je izrada tih nekih testa u pitanju? To teško? Pa jeste dok ne naučiš. A kad naučiš, onda nije? Da. Super, hvala ti.